Otkrila sam zašto je centralni kompjuter otkazao i ko je za to kriv. Reč je o Davidu, sinu gospodina Dykemana. Da bi ostavio utisak na oca, David je u računar uneo nov program. Međutim, zbog greške u izvršenju programa, on je ceo grad doveo u opasnost. Rekla sam da kaže ocu istinu, ali on se samo još više uzrujao. Iznenada, pala sam u vrtlog koji me uvukao u Davidov računar. Postala sam zarobljenik. Ako neko ne otkuca izlaznu šifru, mogu tu da ostanem zauvijek zarobljena. O, pomoć! Izbavite me odavde! Neka neko otkuca izlaznu šifru, neka mi neko pomogne, o, pomoć! Sve o kompjuterima. Četvrti deo. Džini, juhu, Džini. Još sad sam već zabrinut. Spasite me, molim vas, unesite izlaznu šifru. Nadežno je. Ovo je užasno. Nema nikoga tastature da me izbavi odavde. Nadam se da David neće napraviti još neku glupost. Hrabrosti, razumet je on. Hej, Davide! Tražiš li nekoga, sinko? Mog tatu, mog oca. Rekao sam ti 100 puta da me ne umetaš dok radim. Ali... Dobro, kada si već tu, reci šta hoćeš. Ajde, slušam te. Nisi sigurno došao ovamo da tu stojiš i ćutiš. Hajde, čekam. Davide, nemam vremena na bacanje. A šta si hteo da mi kažeš? Vidiš i sam koliko sam zauzet. Nemoj da tražim vreme. Ako imaš nešto, kaži mi. Ha? Nemam šta da ti kažem. Dakle? Uostalom, ti nikad ne bi to razumeo. Šta si rekao? Ništa, ništa! Čekaj, Davide, vrati se! Juhu, ovdje sam unutra! Ima li nekoga tamo? Kuda li je David otišao? Zar ću ostati zauvek ovdje? Pa to je užasno! O, Bože! A, model aviona! Tačno! Mogla bi da njime upravljam pomoću kompjutera. Moram odmah da pronađem program za to. Pa da, da probamo! Automatski. Oh.
preostaje samo da čekam i da se nadam da će ga neko primetiti. Džini! Džini, Džini! Ali, Džini, nije mogla te tako da nestane. Ne mogu da verujem. Gde li je sada? O, ovo mi liči na Davidov avio model. Gledajte, eno Davida tamo! Šta se dešava? Pa to je moj aviončić. Nije mi jasno ko upravlja njime. Hej, Davide, čekaj, znaš li gde je Džini? Džini? Naravno, sigurno ne ovom uspjela da pronađe program. Davide, ne možemo da pronađemo Džini, možda si je video. Ja? Nisam. Ajde da krenemo kući. Da, možda ona već tamo. Nikad se ne zna. Ej, da. Interesuje me, da li znaš kako je Džina juče izašla iz centralnog kompjutera? Jednostavno, tvoj tata je otkucao izlaznu šifru na tastaturi. Izlaznu šifru? Zašto pitaš? Možda znaš nešto što mi ne znamo? Ne. Ne znam ja ništa više. Samo sam radoznao. Šteta, idemo. Da požurimo. Jesi se vratila, Džini? Džini! Izgleda da je baš nestala. U pravu si. Džini je zarobljena u računaru gospodina Dajkmana. Molim te, ponovi to, ponovi. Džini je zarobljena u računaru Davida Dajkmana. Pomozite joj, u opasnosti je. Šta? Ovo je Davidov kompjuter. Ali kako je Džini uopšte ušla unutra? Požuri, Aleks, imamo malo vremena. Tačno. To je Džini. Najzad ste stigli. Svuda smo te tražili. Šta ti se desilo? Reci nam, Džini. Pre svega, treba da pronađemo Davida. Šta, Davida? Da, i to što pre. Pođite sa mnom. Šta? Zar je moj sin odgovoran za to? Zar su svi problemi u gradu njegovo delo? Pokušajte da razumete. Vaš sin je samo hteo da pokaže više razumevanja za vas i vi za njega. Nije imao loše namere. On je tako željan vaše ljubavi. David se plašio da ćete vi biti besni. Nemojte biti previše strogi prema njemu, gospodin Dajkman. I sami znate da je on dobar, inteligentan dečak. Šta? Zbogom, tata. Davide! Čuješ li me, sine? Pa ja sam tvoj tata, odgovori mi! Za sve sam ja krivi, oče. Napravio sam grešku u programu koji sam napisao. Ja sam odgovoran za sve što se desilo. Sad znaš istinu. Davide, gde si? Uvek sam bio usamljen. Ti stalno misliš na svoje kompjutere. Ništa ti nije važno, sem tvog posla. Nikad se nisi stvarno brinuo za mene. Bio si prezauzet. Davide, sine. Tako bih volio da smo se ponekad mogli malo i poigrati. Nikada nisi ni pokušao da mi pričaš o svom poslu, o svojim problemima. Nikad nisi stvarno razgovarao sa mnom. Uvijek sam bio sam, čak i uveče, retko kad smo večerali zajedno. Davide! Oprosti mi! Vrati se!
Prekasno je, tata. Davide, budi razuman. Reci mi gde si sada, molim te. Neću. Džini, znaš gde bi mogli da nađemo Davida? Razmisli dobro. O, odmah mi je to palo na pamet. Čim se javio? Da znate da neće biti lako. Samo malo. Slušajte dobro, gospodine Dajkmene. Hoću da se vratim u kompjuter. Šta da radiš? Pokušat ću da do Davida stignem prateći signal kroz optička vlakna. Čo, to nije opasno? To je pomalo i prisluškivanje. Moram da stignem do izvora svetlosnih signala tamo gde je David. Ja shvatam, nadam se da ćeš uspeti. Evo počinjemo. Whee! Srećno, Džini, budi obazriva. Tata, ja sam sve svoje nade uložio taj program. Pomislio sam, sad će najzad biti ponosan na mene. Da si bar povremeno mislio na moje osjećanja. Sve bi bilo mnogo lakše. Sada razumem, Davide. Oprosti mi. Još nije prekasno, sine. Vrati se, molim te. Zbogom, tata. Davide, pa šta se dešava? Ako se signal uskoro ne pojavi, neću znati na koju stranu da krenem. Izgleda da je Ginny u nevolji. Nešto ozbiljno. Nije sve dok smo u vezi. Ako nastavimo da šaljemo signale, Ginny će ga pronaći. Davide, slušaj me, molim te. Ako me čuješ, sine, odgovori mi, Davide. Odgovori mi! Ovuda! Uiii! Potpuno si u pravu. Ja sam kriv. Nisam se potrudio, a trebalo je. Verujem da ću to promeniti. Veruj mi, Davide. Vrati se kući i počnimo sve iz početka. Davide, moraš da mi veruješ. Pa vrati se, čekam te. Ne znam šta drugo da kažem. A, najzad sam pronašla. Zadatak je obavljen. Sad znam gde je David. A, odlično. Gde je on? Na javnoj računarskoj govornici broj 98, zapadni ogranak. Gospodine Dajkmene, sada mi je potrebna vaša pomoć. Otkucajte šifru da izađem. Odmah, Ginny. Više nije ovde. Kuda li je nestao? O, pa terminal još uvijek radi. Ginny je ovde. Davida više nema. Sigurno nije daleko. Učinit ću sve što mogu da ga što prenađem. Javit ću se čim bude novosti. Hvala ti na svemu. Pazi da se ne izgubiš, Ginny. Tvoj otac brine za tebe. Pozovi ga i reci mu da se vraćaš kući. Lažeš, njega nije briga šta će biti sa mnom. Grešiš, Davide. Uzgred, zaboravio si ovo. Ne budi tvrdoglav. Vrati se sa mnom. Ostavi me na miru. Davide, čekaj me! Niko mi ne treba! Sad je prekrasan za sve. Trebalo je to ranije da shvati. Nemoj da bežiš, Davide! Probaj sad da me pratiš. Da,
taksi, brzo! Taksi stiže, molim vas da budete strpljivi. Hvala na pozivu. Požurite, molim vas! Pratite onaj motorcikl, ne gubite ga iz vida! Razumem. David i motorom krenu u predgrađe. Na motociklu? Pa zar je poludeo? Kako ćemo ga sada pronaći? Ne brinite, urazumite se on. Samo je veoma tužan. Moram da ga stignem. Nemoj tako brzo, Davide, molim te, opasno je. Ne govoriš gluposti. Motorom upravlja kompjuter. Ne može da pogreši, zar ne, Ginny? Pažljivo. Ograničenje brzina je 80 km na sat. Nemojte prekoračiti ograničenje od 80 km na sat. Sad ćeš da vidiš ko ovdje komanduje. Evo ti tvog ograničenja. O ne! Otkinule merač brzine! Ne budi lud, Davide! A ne, zašto se zaustavlja? Prokleti kompjuter! Čekaj, Davide, čekaj me! Evo ti poklona. Drži. Ej, prekini! Potpuno je poludeo! Ma, pazi kako voziš, manijače! Upozorenje, vozite prebrzo. Zašto već ne umukne? Prekoračili ste ograničenje brzine. Baš me briga. Odmah stani, opasnost, odmah stani. Dosta je bilo, čuješ li? Ne, Davide, stani, čuješ li me? Pa poludeo. Učini nešto, moraš ga zaustaviti pre nego što učini sebi nešto, Ginny. Mislim da je krenuo prema planini, pođite avionom, vidimo se. Zaustavim, Ginny. Stvarno ne možeš. Otkazali su kočnice, učini nešto, molim te. Smiri se, Davide, pokušat ću da ti pomognem. Samo se čvrsto drži. Požuri, molim te, požuri, Ginny. Ovo mi baš nije poznato. Ma, bojim se, Ginny, požuri. Zašto oklevaš, Ginny? Pomozi mi! Pogledaj tamo dole. Našla sam! Prekinula sam dovod goriva. Ne, ne, ne ovdje, Ginny, ne! Stiže tvoj otac, drži se, čvrsto se drži, Davide. Stižem, Davide, drži se. Samo još malo. Još malo, sinku. Hvala. Nadao sam se da ćete doći. Oprosti mi, tata. Neću to više nikad učiniti. Obećavam. Sine. Evo, uspelo je. Hvala, Ginny.
Ma nije to ništa. Drago mi je da je sve u redu. Ej, evo taksija kojim se došla ovamo. Pratio je Davida. Još je ovde, ja sam zaboravila da mu kažem da se vrati. Disciplina. Kompjuteri su prilično poslušni, zar ne? Poslušni jesu, ali nisu glupi. Molim vas, platite vožnju $6. Poslušan i pametan i dobro računa. Još uvijek pati, nikako da se trgne jedničak. Juhu, Aleksa, stigla je poruka od Rone. Šta od Rone? Sad mogu da odgovorim na tvoje pitanje. Sviđa mi se zgodan dečko po imenu... samo trenutak. A da, zove se Aleks. Aleks, voli me, voli mene, rekla mi je, ura, ura, voli me, ura!